Gledate jutarnji program. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program RTS-a. Ja sam Nikolina Rakić. I ovog 9. marta, Dana Marta, sa vama ću se družiti do 9 sati. Trudit ćemo se da vas informišemo i ovu subotu ukrasimo lepim vestima i baš takvom slikom počinjemo ovo jutro. Evo kako sviće u Beogradu, a sada ćemo da imamo priliku da vidimo i kako je na ulicama Beograda, ali i Užica. Dakle, se javljaju naši reporteri Jelena Baranin i Slavica Jovanović. Jelena, dobro jutro prvo tebi. Svanulo je u glavnom gradu. Kakve aktivnosti su danas sve na rasporedu našim sugrađanima? Dobro jutro, Nikolina, tebi i našim. Jelena, hvala ti na ovim prvim informacijama. Donećeš nam još korisnih informacija tokom emisije. Sada prvo idemo do Užica. Slavice, dobro jutro i tebi. Delo je da je prohladno i Užica, ali nam reci da li je prethodnih dana i padao sneg na planinama u tvojoj okolini. Dobro jutro iz prohladnog Užica. Pozdrav iz Užica. Slavice, hvala ti. Govorit ćemo oko pola devet i o Čačku kao predstavnici kulture aktuelne, a pre toga vidit ćemo izveštaj iz Užica. Ovo su bile naše Jelena Baranin i Slavica Jovanović. Vidit ćemo ih još tokom emisije. Videli smo kako je jutro u Beogradu i Užicu, a kako je ostatku Srbije. E to zna naša Jovana Zbiljić. Dobro jutro i tebi. Dobro jutro, Nikolina, i tebi i svim našim gledalcima. Za sada vedro u Beogradu. Hoće li biti danas sunca? Trenutno jeste vedro u glavnom gradu, ali biće sunca. To je dobra vest i biće toplije nego sada. Čuli smo Jelene, da je svega 3 stepena prohladno jutro u Beogradu i ostatku zemlje, ali danas će biti i do 15 stepeni. Dakle, prolećno vreme. Da, kako će biti u toku nedelje, hoće li se zadržati? Zvoli. Hvala. Dobro jutro još jednom. Nikolina, evo svoju promenljivu čud pokazuje ovaj mart ovih dana. Definitivno ćemo imati svega. I sunce, i kišu, i oblake, i vetar, i sneg na planinama. Definitivno tako, ali evo kakvo je jutro u Beogradu. Nadamo se takvom danu, ali pošto je hladno, da iskoriste naši gledalci prvo ova 3 sata da se druže sa nama, a onda će biti i lepšeg vremena. Kasnije, tokom dana, bit će lepšeg vremena, bit će naravno i toplije i evo, ako se pojutru dan poznaje, ovo će biti jedan baš lep dan. Tako i lep vikend. Hvala ti na ovom prvom izveštaju. Nema na čemu. A mi se družimo do 9 sati sa vama i evo o čemu ćemo govoriti. A kako nas vreme očekuje danas i narednih dana, to zna naša Jovana Zbiljić. Dobro jutro još jednom. Dobro jutro još jednom, Nikolina, i tebi i svim našim gledalcima. Kakve su trenutno temperature širom naše zemlje? Trenutno je hladno, temperature su ponegde u minusu. Jeste da je na planinama temperatura ovog jutra u minusu, na to smo nekako navikli, ali recimo od najnovih podataka možemo da izvojimo i to da je minus 1 u Kragujevcu i takođe u Dimitrovgradu. Dakle, i negde u gradovima je poprilično hladno. Da vidimo kako će biti u toku dana, izvoli. Hvala. Dobro jutro još jednom. Evo, zato treba iskoristiti ove dane vikenda na suncu. Evo, danas 21 stepen, sutra temperatura slična. Svakako se nadamo da nam vetar neće pokvariti plan. Tako je, ali se obući onako lepo da nam vetar ne pokvari provod. Adekvatno se obući, iako će biti toplo, može subjektivni osjećaj baš zbog vetra da nas onako prevari, da deluje da je hladnije nego što zapravo jeste. Tako da, kao što si rekla, adekvatna garderoba i to nam sigurno onda neće praviti probleme da provedemo vikend na suncu, na otvorenom u prirodi. Baš tako, od ponedeljka kišobrane, ali pre toga imamo ceo vikend. Hvala ti mnogo na ovim informacijama. Nema na čemu. A danas su 9. subote pred Vaskrs, velike ili zimske zadušnice koje najavljaju pripreme za početak časnog posta. Običaj danas izaći na groblje i zapaliti sveću pokojnicima.